Pod jednim brojem 43 nam dolazi ljuti umak u bočicu i 20 ml, treba biti 50. No, nebitno, ja sam recimo dosta iznenađen. Jedan fermentirani umak, klasična fermentacija, red savinja, jamaican hot red, ocat sol. Znači minimalno sastojaka, a opet je ovoga umak je ono, skroz na mjestu. Mislim, ima to kaj piše unutra, sad ne znam. Kaj vi kažete? Ljutina raste? Da, da. Pa ne, okej mi je, ali opet mi je malo nekako presiromašan okusom, možda malo previše kiseline. Meni je malo previše kiseline, ali me ono iznenadilo da je fermentiran i da je uspješno fermentiran, znači nije ovdje fermentirao nego je vidljivo da je doma fermentirao i to je bilo okej, okay. Stvarno okej, okay, korektan umak. Ja sam rekao da bi ga grabila još jedan put, ali meni je jako fin. Ali nije. Pa možda sad. Evo dobro, sad kad ste svi skomentirali, ovo je vrapasko strong unutra, malo sam vam podvalio. Sam da znate, da vidim kaj kažete o našim umacima. Sada to? Da, stvarno je vrapasko strong unutra. Tako da ti još čuo malo ono inside ova information. Čekaj, ti me ne zove. Vrapasko strong, evo. Anita je jedna prošla. Ja sam samo rekao da mi je prekisao, nisam rekao niš loše. Ne zajebavam se. Dobre, ne, gledaj, meni je ono... Ja sam bio onako ono umjeren, nisam htio puno komentirati. Ja se on smije tu. Gle, to je ono kad sam htio zapravo reći u cijeloj priči, da nismo mi, znači umaci su, svako voli nešto. Znači ono, neko voli naše umake, neko voli drugačije umake, znači nemojte shvatiti ove kritike kad mi sad tu govorimo, meni ne valja, da, možda nekom drugom odličan, tako da ono, u tom je stvar, zato ono, ja nisam očekivao da će se vidjeti ono, wow, na taj umak, tako da ono. Eto, eksperiment uspio. Nema više naših umaka, ovdje tako sam da znam.